Minuta je. What the heck? Neka patka kaže kao, neka patka kaže kao, ko će me doći? Kao neki, what the fuck? Što se došao? O ne! Samo sam ja ostao! To znači šta? To znači da ja moram da ih uhvatim i da uzmem mogu sve mene, moje dugare. O ne, ovo će biti mnogo teško. Nema veze, neće biti. Ja mogu. Ali pa neko ne da pređeš dalje, okej? Da jo. I evo ga dugari da je... A znaš šta je bolje? Ha? A znaš šta je bolje da pređeš? I ljudi, evo ga moja sestra Dora. Kako se radiš? Kada si go, čao. Joj, hoćeš to da ti pređem? Ajde, pređi. Popravi se sad se gore. Vej, gledaj u čuče. Šta je ovo? Ovo je? Vidi nas. Ne vidi nas. Ne, može li da vidi? Samo možemo da pričamo. Možemo samo da pričamo. Da, samo. Daj da te pređem. Durano. Daj mi to. Kako to da pređem? Vidiš ovo tu zlavu. Tako, pliveš. Ovo ne mogu da pređeš. Čekaj, ovo da ti uzmem malo. Ne budu bi skrenuti švita. Slučajno. Pa to će biti izgleda jedan jabuka. On tek danas je stavio igraču. Ko? Ti? Gore, drugari, idemo. Znate kako? Dora, se ti sigurno tako samo da nešto. Ništa sam šapu. Kako mi bude? Znam to tako. Ne, onda mi kaže. Dobro, rekao sam da si stigli. Dobro, nećeš. Evo, rekao. Piješ me, a? Dobro, nemo. A da mogu ti? Samo ne. Nemo. Da budemo pričati. Sad to li seksu. Ovo tebe tipa. Pa ti čaki. Ovo seksu. O, ne. Pa daj da ti pređem, dete milo. Daj mi sad video. Znači, daj mi to. Jo, majko moja. Gari, vi ste u nektarima ko više zna da svira ovo. Svira ovo više neko od Vejka.
Što mi ktarimo ko više zna? Ko Viko. Samo to je moj brat Viko. Ostavi mi da im pokažem kako se sliva. Sliva. Evo, Ona pojma. leto, čuj, tuče. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Aj, motherfucker. You gay, bate. O, bate, znači, ja kad uvek idem, ne. Ja moram samo da se upucam. Gledaj koji snima video.